と。
ovaj bez veze. Ti bez veze, vojo. Šta? Pa znaš kad što se rekli? Nađeš srodna duša. Ima mučenika, eventi, život, počeli su kuće, ljudi nisu, samo su ozidali i nisu spoljani iz materije. A idimo. Oće. Posle par godina u startu i... Gdje, kod Boška? A? Kod Boška. Kod Boška. A kad počne to da se dešava? Mm-hmm. Kao i kod mene ovu selu. Ja, ovo je u selu, što rekli, matoro.